Danas se na imanju u Šimunovcima odigrala prava reality drama kada su u otvoren sukob ušli Miljana Kulić i Nenad Macanović Bebica, njen nekadašnji partner. Sukob je išao do tih granica da je čak Bebica pokušao i da pobegne iz realitija, tačnije pretio da će to učiniti. No kada se ipak vratio, sukob je dodatno eskalirao kada je Miljana odmah ispolivala Macanovića i to po licu. Zbog svega navedenog, obezbeđenje u velikom broju bilo u pripravnosti. Na sve pomenuto, sada se oglasila i Marija Kulić, iznervirana zbog svega što ostali takmičari udruženo i planski rade njenoj ćerki ne bili došli do kadra. Polio je vrelom kafu. Šta je bre ovo? Ona je operisana, a gura je u ledeni bazen. Ovo nije nasilje psihopate nad ženama. Nema dalje. Bila je oštra Marija, majka Miljane Kulić. Marija inače jako uzrujena zbog svega što njena ćerka prolazi u sukupima sa ostalim takmičarima. Nije je lako da kao majka gleda da njena ćerka biva u samom centru svađe. Kakav će epilog čitava ova zavrzlama dobiti, ostaje nam da ispratimo u narednim satima.